sam autor hteo da kaže koju reč za kraj. To je to. Jedno pitanje nekako, da ja vam nešto sad o tome ne pričam, mislim, koga šta interesuje, to je zašto. Mene zanima kako su tvoji sagovornici reagovali kad si rekao o čemu želiš da pričam? Da li su rekao naš šta o tome, gde su, što si se setio, kako su njihove reakcije? Pa ne, različite reakcije. Bilo je ljudi koji su rekli kao super, nešto praviš taj film. Bilo je ljudi koji su rekli kao pa što, to nije bitno da je. Bilo je tako. Ali sam ih na neki način ubedio sam tim što su se gledali film. Ja ovo ipak, ovo hvala lepo, to je Milan Ognjanović u Novom Sadu. To sam namjerno ostavio da tako bude hvala lepo za kraj. Nakon mlađene špice. Kažem, različite reakcije. Mislim, uglavnom kažem, sve se svodi na to da li neko izdao album ili nije izdao. Jedno pitanje već, evo, meni je to pomogu, nisam obraćao pažnju na to. U enciklopediji jugoslovenskog rock'n'rolla, u ovim nekim knjigama koje su pisane u jugoslovenskom rock'n'rollu, da li se u kojoj meri pominje Limonovo drvo, ja uopšte ne mogu da se setim, recimo? Samo informativno i u delu gde je EKV, da su gde postao band EKV. Ovi članci to smo jedva, to je prilike to, mislim, da nema više nijedan članak o Limonovom drvu. Znači, bio jedan u Čiku, 78. godine, tu je Ivica Vrdović sa njima, ali Ivica Vrdović tad još nije svirao u Limonovom drvu, nego je Dule Dejanović se nije pojavio na tom slikanju, fotografisanju, pa je Ivica tu, znaš, kao ajde, pošto se oni svi tu družili i bezmali, a Ivica je došao posle na sam kraj benda i onda nas te žalo probati. To je u stvari zadnja svirka je, znači, Gagi Milan Vrt i ko je? Nešto mi staje muzak od ko je, ne znam što. I oni su sve vreme, znaš, čekali da uđu u band. Znaš, sve vreme su bili tu u postavi, u publici i onda su, znaš, na kraju uspeli da dođu. I onda nastaje šalba. Reakcije, kažem, je to različite, ali bilo je ljudi koji su bez problema dočitali i izjave bez problema. Ali bilo je, ajde, neću to nam imena stvarno. Da li ima neko ko se iznenadio kao rekao od takvih ideja to da snimiš? Recimo, ko se oduševio, mnogo ljudi, znaš kao... Da. Ja sam mislio da su to svi zadovoljili. Pa ne, sad to zvuči kao pohvala i da se ja hvalim. Ali mnogo ljudi se oduševilo i znam da je bilo ljudi, ne znam, pošto je film prvi put prikazan na Zaječarskoj traje 2015. Kad sam ga završio, čim je izašao iz montaže, odmah su me zvali da dođem na Viktorijedu i onda je bilo ljudi sa RTS-a koji su rekli kao ajde, razumemo da ja snimaš film u EKV-u, pa ajde nekako i šalao pravati, kaže, Limonovo drvo, kao da se da koji je to ludar, pa šta radi. A onda kad je pogledao film, onda je rekao kao, pa to je super, kaže, hoću da imam taj film u kolekciji. Volao bih da imam taj film u kolekciji. Tako da, u suštini, mnogo ljudi je rekao da kao misli su da nema šta da se kaže o tome. Međutim, ima. Čak imam ideju da snimim drugi deo Limonovog drveta, što sam se uzučio opet ludački, ali nije. Zato što sam otvorio mogućnost da se snimi Hus, koji još uvek do dan danas nije pronašao snimke. Ako se pronađu snimci, snimamo hrvatski film Limonovo drvo, gde će ono kao Zagrebčani da pričaju o Limonovom drvetu. I verujem da bi sad, da postoje ti snimci, mnogo bi bilo bolje zvučalo, bilo bi mnogo reprezentativno
ime Milana Mladenovića, a posle sve je ostalo. Ali imao sam puno takvih nekih primjera da dođem, recimo, sećam se recimo Subotice, gde je isto bilo malo ljudi, i onda mi ljudi priđe posle projekcije i kažu, znaš šta, ništa nismo očekivali. Znači, ništa specijalno nismo očekivali, ali posle filma, znaš, potpuno neočekivano su prijatno, jel, iznenađeni ti nešto je to građe. Ima fantastični ti neki istorijski podaci gde baš te i Ivan pričali, kad su osvojili drugo mesto gitarijadu u Železni. Sve je ispitano, sve. To smo delali Beograd. Da. Znači, postojala je gitarijada u Železni. Misliš, što je nezamislivo. Jedan grad ali ima, svaki deo ima svoje gitarijade. Praktično. Ja sam istraživajući u tom bendu shvatio da su stvarno bili ogroman potencijal i definitivno su zaslužili jedan album. Znači, to sad, ne zato što je tu Milan Mladenović ili što je tu bio na kraju koja, ovaj ili onaj, nego zaista su pesme kvalitetne, to se čuje. I sad kad uzmeš gitaru pa počeš da skidaš te pesme, onda vidiš da to uopšte nije šala. I te solaže i... sad ima tih priča nekih, ti novinarčići što pričaju kako se pojavio punk i new wave, pa oni, znaš, nisu više bili, što je po meni bez veze. I tad su izdavali albume hard rock grupa, znaš, bilo je bendova gde su izdavali pored new wave-a. Tako da, ta priča ne pije vodu. Mislim da je to velika nepravda što se tiče tog benda. Jer ta mladalačka energija nikad više ne može da se vrati. Kao što Duca Marković kaže u filmu, znači, jednostavno, to se desi u tom trenutku i to treba se zabeleži. Znaš, ako to posle ne zabeležiš, znaš, to su već neke godine, a možda u stvari sve i trebalo da bude ovako. Znaš, sad imamo takav film, gde se opet čuje energija, bez obzira na sve. A mene fascinira što, recimo, film o Beatlesima, filmovi o Beatlesima ima mali milion. Znaš, i sad za sva moguća pokolenja ti imaš šta da im pokažeš. A ovde se svodi na nekog pojedinca. Da sad ja to, istražujem i nemam pojma, pa sad televizija da mi to uzme. Mislim, ja ne dam te film. Zato što su bezobrazni. Bezobrazni. Možda je zanimljivo za razmišljanje. To je sudbina scenskih umetnosti koje nisu zabeležene u nekom mediju na pravi način, nego se odigravaju u realnom vremenu pred našim očima. Dakle, oni koji su, ono što je sačuvano iz prošlosti, kako je književnost u zapisima, film na filmskim trakama, muzika u zapisima, audio zapisima, slikarstvo na slikama, arhitektura u vidu zdanja koje su nastala. Znači, to je umetnost koja postoji u istom ili u gotovo istovetnom obliku u nekadašnjim vremenima i u današnje vreme. I faktički svaka nova generacija vidi istu stvar i može da je tumači različiti način. Od nekih scenskih umetnosti